odgovori, želim što više gledalca da ispoštujem. Opet ću reći, idite na Pink RS, nećete zažaliti kao nikada kada ste otišli. Pitanje za Milicu Veselinović. Da li si u Zadruzi 5 planski odvraćala Dalilu od Filipa jer si bila ljubomorna na nju i želila si da budeš na njenom mestu? Ne, daleko od toga. Ja Filipa nisam imala u planu. Filipa prošle sezone, čak sam sa Filipom imala sukobe, kao što sam rekla i kod drveta, tako da apsolutno to nema veze s vezom. Dalilu sam osudila zbog postupka... zbog postupka koji je uradila sa Filipom, njihovu vezu, protiv njihove veze, nisam imala ništa, samo protiv tog postupka. Ok, hvala. Pitanje za Sanju. Znači, nema ti namere neke? Nisam imala nikakve namere.